Ja sam ono poprilično lokal patriota. Imao sam stvarno prilike svuda da putujem i da upoznam različite ljude i različite krajeve, ali jednostavno Novi Sad. Znaš, ono odiš negde gde je možda i mnogo lepše i mnogo bolje i kvalitetniji život, ali nema tu dušu koji je Novi Sad. Jednostavno ima i pored silnog menjanja koje je pretrpeo u zadnjih par decenija. Jednostavno, ovo je moja mirna luka. I kakav je da je volim ga. Jednostavno, volim ga. Ponekad bi je malo problem što ima taj neki palanački mentalitet i što nas je toliko koliko nas je, pa se svi znamo i ne može negde u suštini pobići. To mi je isto generalno problem. Iz nekog razloga me ljudi prepoznaju na ulici. Ne znam po čemu sam toliko prepoznatljiv. Da odmah skapiraju ko sam ja. I ponekad mi je to problem kod Novog Sada, što kad hoću da sedem, ono da popijem kafu negde na miru, jako to teško ide. Ali volim upravo tu našu raznolikost. I taj spoj i kultura i mentaliteta koji, okej, nekad ume da zasmeta, ali jednostavno to je ono što daje dušu Novom Sadu. Bar iz mog ugla gledano.